Meši. Pa jeste, to je bila Jagodinka Simonović. Teške boje. Makar da podesi. Makar da podesi djevaka. Kruće na penju. Vino nisi ga. Imam 4-5 paš. Kelija, šta ti imaš, brate? 5 zeca, a? Jedino Gale još bez motor, ja sam bez majke. Gale je jeziga, dobro, šta da ja više sila, da. Nisi si kao Đenko maratonci, samo nešto snimaš. Ljub bre, evo mešaju ljudi. Meša neće ništa ti radi. Moja vršta je počela. Čovjeka da ništa vozi. Više mene za 5 prsta i širi u leći. Kako je lipa majica, vidi. Ali dok nabere pa dok ga čiča pojuri.
Jebali nas samo filmovi. Kud mu reče se. Tako. Koliko grada imaš? Šta si izdavljao? Ovo prk pozicija, to neće. Šta si? Ovaj ti menja ulje pa mu donese. Daljine zovu, moraju poć. Danas su tu, a sutra daleko. I ko zakada opet će doć. Kao divlje zvijeri rulaju mašine, dolaze gospodari brzine. Zemlja gori, sve se ruši sad. Ja bih ga staro drogo. Mi se kažemo nešto mlađe. Šta će kao ta... Sad.
vlažnim usnama strast. Noćas si žedna kao pustinja, prikradaš se kao zver, bljesak noža u očima.